Ja sam Aleksandar Radojičić Šojka. Ovo je moja radionica, studio, prostor za kreativan rad, za izražavanje kroz muziku, sviranje i proizvodnju udaračkih instrumenta. Ovo je nekad bila garaža, a ovaj, onda sam od nje napravio radionicu sebi, kreativan prostor, imam tu alata, a onda evo ga i studio. Konačno imam svoju scenu. Napravio sam sebi binu. Eto. Tako da to je moj prostor. Počeo sam da se bavim muzikom još kao vrlo mali, tako što sam otkrio da Taylor, Zimnica i Vara i Džemova vrlo lepo sviraju. Tako da mi to bio prvi udarački instrument, kasnije sam počeo da sviram kongi i tako dalje, sve druge udaračke iz raznih krajeva sveta. Imam dosta iskustva kao profesionalni muzičar na sceni sa domaćim i sa stranim bendovima. Dosta sam toga naučio putujući po Evropi, po Americi. Tak je dimi, takita, taka, tak je dimi, takita. Ja sam Šojka, majstor za kahone. Proizvodim takođe instrumente koji se koriste u terapeutske svrhe, nešto poput ovog. Objasniti kako, odakle se crpi inspiracija. Crpi se iz potrebe da se nešto kaže, da se podeli osjećanje sa drugima, sa zajednicom. U mom slučaju, ja pravim, stvaram muziku, sviram i proizvodim instrumente. I ta muzika je uvek donosila dobro zajednici, jel, kad sviram, ljudi uživaju, lepo im je, dobro se zabave, opuštaju i tako dalje. E, tako isto instrumenti, ovo su specifični instrumenti koje može lako svako da svira i ono donosi radost ljudi. Moj stvaralački proces izgleda tako, uglavnom tako, da ja u nekom polusnu razrađujem ideje. Pesama, konstrukcije instrumenta, i tako dalje, najbolji u tim trenucima. To je neki onaj moment, da li popodne malo kad remnem ili uveče kad legnem da spavam, pa nisam skroz zaspo, tu sam negde, mozak razmišlja kako da reši neke stvari i to je prvi korak, stvarno ja tu u glavi, u tom polusnu stvorim nacrt, razmišljam o dimenzijama, o tehničkim rešenjima i tako dalje. Tako da ovaj, to mi ostane sutradan ili se nekad istog trenutka razbudim i ovaj, to prenesem na papir. Nemam od početka do kraja razrađen nacrt kompletan, zato što ne znam kako će nešto to da izgleda, ja imam ideju i moram da je probam. I to je odlično, to je, ovaj, tako učim. Probam, napravim, uglavnom bude dobro, tako kako sam zamislio, ok, već poznajem neke elemente, kako metal rezonira, kako drvo rezonira i tako dalje. Ovaj, ali dođe ideja, kao ajde probam, napravim, čujem, onda gledam tu šta su nedostaci, šta bi moglo da bude bolje, pa onda to probam, pa da probaj i eto ga. A mogućnost da se kreativno izrazim i znači sve na svetu, mislim. U tom delu šta god to bilo, ali nekako to izađe iz tebe, pa onda kroz ruke, pa se uzmeš to, pa se čudiš tome, kao čoveče, kao neko, kao dete, onda se rodi. Značaj umetnosti za društvo je ogroman, pa to je novi svet, to je potpuno jedan novi svet. Ljudi imaju svoje neke tokove, tečine, rade, obavljaju neke radnje, uglavnom ponavljaju to, a mi umetnici ono iskačemo kao neki padobranci, odjednom neka ideja, pa pljusneš tu, pa nešto, i ovaj, e sad, to što
što dođe u društvo, što se prikaže društvu, naravno treba da ima, da učini dobro društvu, okruženju, da ljudi od toga imaju korist. Jer meni to, lično meni samom, da ja uživam u tome nešto, ne znači ništa. I onda ljudi vide, čuju muziku ili, ili vide instrument, pa ih to onako dirne, odjednom im obriše ili blokira sve te njihove klišeje u kojima su, ono, zbune se, pa kao probaju instrument ili kad čuju muziku i ovaj, i uglavnom su osjećanja, ne znam, ono, 99-100% su super pozitivna. Tako da što je više toga u društvu, to je društvo bolje. Ima takvih sadržaja, pošto danas nema takvih sadržaja, ti na televiziji imaš da vidiš to što imaš da vidiš. Ok, postoje nekakvi kanali koji imaju neki muzički sadržaj i kulturni, ali vrlo skromno u odnosu na ono vreme kako je to nekad bilo. I vidi se nedostatak toga, se odražava na društvo, vidi se kako je društvo tako. Isto tako i svaki pojedinac može kreativno da se izražava i to je potrebno, pa to je ventil. Tu se čovjek stvarno lako i brzo oslobodi nekih muka i tako dalje. Ja sam počeo da sviram u tegle od zimnice, to mi je bio prvi udarački instrument. To sam uzeo špajze, provalio da kao taj poklopac može da da zvuk i onda uzmeš 4-5 džemova i vari toga i po tome sviraju, to je fenomeno, pa onda čini je neke. I ovaj, onda, pošto sam i radio sa decom, da deca najviše to voli. Moja deca se isto uvek, pored gomila instrumenta, uvek volela da otvore kuhinju, da izvade one šarene poklopce i činije i po tome da sviraju. I to je to, to svaka kuća ima i treba to koristiti. I kad na nekim radionicama i prezentacijama uvek to govorim i mladima i starima. E, ljudi, imate kod kuće to. Uzmite, probajte, uzmite varjaču, pa lupajte, ono, za sebe, probajte, prijaće vam. Nove tehnologije svakako utiču i pomažu procesu kreativnog stvaralaštva. Na više načina. Prvenstveno, zato što sada možete sve informacije koje vas interesuju, čime god da se bavite, možete to da nađete na internetu, da naučite, ne znam, od nule da napravite gitaru celo, ako ste dovoljno skoncentrisani, pažljivi i tako dalje. Stvarno, to je fenomenalno kakvih informacija ima. I za one koji se interesuju, za koju god oblast da se zainteresite, tu ćete naći. I onda, ako to nešto stvorite, onda lako i podelite sa ljudima na taj način. Vidjet ćete se sa nekim bliskim ljudima ovako uživo, nekim brojem ljudi, a uz pomoć novih tehnologija interneta ćete doprati do većeg broja ljudi, samim tim povećati mogućnost da napravite od toga, ako to želite, posao ili šta već hoćete sa tim da uradite, a i to vas onda motiviše zato što brzo dobijete feedback. To je fenomenalan motiv, kao na sceni kad sviraš, pa onda publika uživa u tome, vraća ti to i to je kao tenis, ono, ja tebi lopticu, ti meni i uživam u tome zajedno, tako i u tom smislu nove tehnologije pomažu. I nove tehnologije, kao i sve drugo, mogu da se iskoriste i na loš i na dobar način, kao nož, njime možete povrediti nekoga, njime isto možete naseći hleba i nahraniti i gladne. Tako isto i nove tehnologije, ako ih koristite bez ikakve ideje i samo, ne znam, gledate, igrate igrice, trošite vreme na to ili čitate crnu hroniku, propastit ćete sebe u rekordnom roku. A onda samo prebacite prekidač na drugu stranu i kažete ok, sad ću ovde da nađem ono što me interesuje i odjednom se otvara beskrajno polje svega i svačega što može da vam koristi, informacije koje vas interesuju, fotografije, ideje, sve, sve, sve. Tako da, onako kako uzmemo da koristimo taj alat, tako će da nam bude. Bye.